svi crtači na jednom mestu, na radost najmlađih. Deca iz vrtića Lane, Bambi i Zmaj uživala su tokom posete izložbi plakata crtanih filmova prikazivanih poslednjih godina u bioskopu Doma kulture u Pirotu. Videla sam Frozen, videla sam Malu sirenu, videla sam Pikachu. Koji je tvoj omiljeni crtani? Frozen. Zato jer uvek imaju neki leden dvorac. Barbie. Je li to tebi omiljeni crtani? Da. Ja sam to nekad gledala u bioskopu. Meni je omiljeni crtani Sonic. A zašto? Pa sviđa mi se što se mnogo dobro boji i brzo teče. Je lepo kada se crtani gleda baš u bioskopu na onom velikom platnu? Da. Zbog čega? Zato što sve vidiš i mnogo je veliko. U bioskop odlaze sa roditeljima, bakama, dekama i vaspitačima. Većina dece kaže da više voli da gleda crtaće upravo u bioskopu nego kod kuće. Svako od mališana ima svoje omiljene junake koje su videli i na nekom od postera na izložbi. Crtani smo videli Nikće Kornić. I koji je tebi omiljeni crtani? Princeza. Da voliš da ideš u bioskop? Da. Koji si crtani film gledala u bioskopu? Princesa. Omiljeni crta mi je Moana. A Minion se, pošto vidim da ih imaš na majici? Da, i Minion. I si gledao nekad Minion se u bioskopu? Da. I gde više voliš, u bioskopu ili kući? Bioskopu. Zašto? Zato što je tamo veći ekran i bolje. Pato Greša. I Barbie. I reci mi, jel ti voliš da gledaš crtane filmove? Da. Koji ti je omiljeni lik iz crtanih filmova? Ninja Kornić. Postavka postera prikazivanih filmova za najmlađu publiku svedoči i o negovanju dečijeg bioskopskog repertoara u Pirotu. Ovo sam skupljao i za moju decu, a i za sve ostale. U poslednjih 12-13 godina ovi su filmovi prikazivani u našem bioskopu. Uz postere dečih u toku je i izložba postera domaćih filmova. Izloženi su oko 180 domaćih i crtanih filmova. Prva nedelja je bila DC i Marvel, sad je druga postavka, ovo što vidite. Treća postavka izložbe bioskopskih plakata u klubu Tvrđava biće naredne nedelje sa posterima horor, akcionih i thriller filmova koji su bili na repertoaru Pirotskog bioskopa poslednjih godina.